besneni mačak, koju si životinju očerupao? Pa nemam pojma šta, nije ni bitno. Bitno je da grije, vani je još uvijek hladno, a i kratki sam rukava, tako da... Evo, doslovno sam izletio iz kuće, polu proljetno, polu zimsko. Jel imaš problema sa prijateljima životinja? Ja nemam s nikim problema. A oni s tobom? Da li neko drugi ima problema, to ne znam, to morate njih pitati. Inače, koliko ti treba da se spremiš za nekakav ovakav izlazak? Vrlo sam brz. Znači, uvijek kad se radi o nekakvim mojim klijenticama, onda tu, recimo, to traje spremanje njihovo, a moje, ja kad radim, kad nekud idem pa kad trebam sam sebe spremiti, sam gotov za 15 minuta, ali doslovno. Znači, vrlo sam brzo, higijena, prvo što mi dođe pod ruku i to je to. A friz radiš sami ili ne, je neko... To jedino idem, to bavim puno prije samog eventa. Znači, idem da, u salon Teuta i svaki drugi dan sam tamo i oni se brinu stalno za moju kosu, tako da ja nemam pojma, nikad u životu nisam, odnosno jesam možda jednom, dva puta opro kosu doma, ali sve uvijek to oni rade za mene. Jesi nekad izašao pa si pomislio, ajme šta sam to bukao, idem se presvući? Jesam, ali nisam se otišao presvući. Ono, kao nije me briga. To je još samo jedan izlazak i sutra je već novi dan i novi izlazak. Koga briga. To je onako samo moda, s modom se treba igrati, a ja se volim igrati. Oblačiš mnoge naše poznate pace. Ko ti je najdraži od tih žena svih? Pa imam jako puno dragih, sad već mogu reći prijateljica. Nisu to više, nekako pređemo tu granicu da su mi one klijentice. Pa ne znam, stvarno ih ima jako puno. I ne znam uopće sad, kako bih uopće krenuo nabrajati. Ko je najzahtjevnija? Neću se naljutiti, priznaj nam. Pa nekako, ja to sve, ja svima pristupam nekako individualno i sve one uvijek znaju šta žele otprilike, a ja sam u tom poslu profesionalac, ja to tako i doživljavam. Svaku njihovu nekakvu sugestiju ili nekakvu želju ne doživljavam kao nešto što je zahtjevno i naporno, nego kao dio svog posla, tako da, evo, na to vam ne mogu odgovoriti. Jako su to teška pitanja. Kad je o starosti riječ, što te najviše brine po pitanju izgleda? Ništa, dok je god botoksa, ništa me ne brine. Jel bi lego pod nož za ljepotu? Apsolutno, da. Pa ne, ja stvarno volim da je to sve nekako u granicama normale i ako se već nešto radi, zaista volim da ljudi kad te vide da jednostavno primijete da je nešto, da izgledaš, ne znam, mlađe, svježi i tako, a da se ne zna šta si radio, to znači da je dobra operacija, da ju niko ne vidi. E, za takve stvari jesam, ali za one gdje to sve onako vrišti, gdje to jako iskače i jako je upadljivo, za to nisam. Jesi već upotrebljavao neke od takvih tretmana? A šta vi mislite? Ne znam, pitam. Možda neke. Možda botoks ili nešto? Što uvijek mogu namrštit malo. Hvala ti, Marko.